Paso, nije bilo lako, ali pobjedili smo Kukuriku, sad vas još jedna pobjeda deli Pa u pravu si, nije bilo uopšte lako danas, to je večeras danas, više ne znam koje vreme, ali najvažnije smo pobedili rezultatski, to nije baš tako lako bilo kao što pokazuje razlika, međutim, drago mi je da smo svi imali dobru energiju, svi smo bili srećni što igramo jedni s drugima i svi smo se zalagali maksimalno u datom trenutku. Prvo poluvreme stvarno bilo nervozno, osetila se ta nervoza unutar nas, ali ostali smo dosledni tom nekom planu i iskustvo koje imamo na svakoj poziciji je doprinelo da se ne diže ta panika, već ostanemo fokusirani do kraja. Oni su igrali dobro, mi bolje u drugom poluvremenu sa energijom i odbranom i zaslužujemo da je dobili. Sada su pobjeda nad Italijom, sutra vas deli od tog mesta na olimpijskim igrama. Ni oni, a ni vi niste blistali od početka opcionira i kako oni igrali jedan. Pa jeste, za mene iskreno to je samo jedna utakmica kao i sve ostale, iskreno pristup je uvek isti, probaš da daš svoj maksimum i tu nema dileme. Što se njih konkretno tiče, mislim da su oni došli sa jako dobrom ekipom, imaju dosta kvalitetnih igrača, već sam rekao da sa te dve petice koje igraju jako dobro i unutra i spolja mogu da nanesu dosta problema, u odbrani su isto čvrsti, ali sve je to već nešto što smo mi videli, igrali protiv takih igrača i mislim da treba samo se fokusiramo na nas za sutra. Hvala vam.